Kad padne kiša, ima problema sneg. Ima problema, a? I to čudo, jer nema kanalizacija, ima, ali nema šahte ove, mislim. Aha. Odvod nema. E pa sad će sve da vam reš. Pa valjda će biti. Vi Novomalci, stari građani. Stari građani, ja. Da. Ja nisam baš stari građani, ja sam 55 godina tu, znaš, ovde, skoro 60. Aha. Sam ovde, ali ovo su sve stari građani. Pa dobro, nije malo. Pa nije malo, u školu, u peti razred sam išao, tu od peti razred sam pošao u školu tu.